Ćao ljudi, dobrodošli u naš novi YouTube video. Ono što je interesantno i što je novo jeste da smo promijenili opremu za snimanje i trenutno snimam sa Sonyjevom kamerom ZV-1. Koristim automatska podešavanja kamere, nisam još uvek, da kažem, savladao ceo meni. Kamera je, da kažem, dosta naprednija od one GoPro 9 koji sam koristio, pa ćemo vidjeti kako će ovaj video izgledati. Trenutno testiram kako ta automatska podešavanja rade. Ono što ćemo danas da snimamo jeste odlazak po, da kažem, našeg novog člana porodice, u pitanju je mačka. Kupio sam mačku, britansku kratkodlaku, i danas Isidora i ja idemo da ju uzmemo. Takođe spremamo se sad, odemo na trening, nešto ćemo kratko na brzinu da snimimo sa treninga. Idemo u jedan restoran koji se zove Bloom. Vrlo interesantan, a vidjet ćete i zašto. Tako da, malo ću da snimim sad, to sam zaboravio da kažem, snimit ću ovaj, kako se zove, šta smo tu uzeli za mačku. Isidore ovde u sobi pored mene, trenutno snima nešto za TikTok, a sada ću da snimim šta sam tu uzeo za macu. Evo Isidore, ona može da nas se javi. Čak i snimala sam nešto. Dobro, evo ovako. Kupili smo moj krevet. Ne znam koliko je dobra stabilizacija, nadam se da je okej. Okay. Znači, kupili smo ovaj krevet i ove neke male tri igračkice. Ovo jednu lopticu neku gde može da grebe. Posudu za vodu i ovu jednu malo veću grebalicu koja će, nadam se, da ga odbije od kreveta. E, ono što je interesantno, ne znam koliko vas zna, ima mačku, su ovi sprejevi. I sad ću da vam pokažem. Ovaj sprej navodno treba da, da kažem, mirisi ovog spreja da odbiju mačku od grebanja nameštaja. Koliko to deluje, vidjet ćemo. I takođe imam jedan drugi koji treba da ga privuče, znači na igračke, ima neke te trave koje mačke vole, pa ćemo da vidimo kako to funkcioniše. I pošto je bela maca, to ćete vidjeti kasnije, ovo sam kupio za čišćenje očiju, ne znam da li će da je ostavio neki trag oko očiju, zato što je suza oči ili tako dalje. Ova je kao rukavica sa kojom čistimo dlaku i skidamo, da kažem, sa nje. I, naravno, makazice da joj sečem nokte jer ne želim da mi uništi po kući. E sad, ova hrana, da kažem, kako su nam rekli, najbolja hrana za mace. Ako neko zna neku bolju, napišite u komentarima. Ovo su nam preporučili kao premium kvalitet. Idemo da radimo trening, ja ću raditi noge, tako da moram da uzmem suplementaciju. Ono što mi treba jeste pre-workout, treba mi kreatin monohidrat i treba će mi jedne BCA koje ću da pijem u toku treninga. To je to što se tiče tog dela. Kod ove kamere je malo čudno što se ekran nalazi sa strane. I sad ja pokušavam da budem fokusiran da gledam u objektiv, dok takođe pokušavam da bacim pogled i vidim kako izgledam. Ne znam koliko će to čudno da zvuči, to jest da izgleda, ali da kažem, prvi put snimam sa ovom opremom, pa ćemo da vidimo. Isidora, da li si spremna? Yes. Yes. Ajde, idemo. Idemo pravo u teretanu, pa se vidimo u teretani. Otvara lift. Evo, uzeli smo na sportere da bi bacili macu. I pritisni. Krećemo prvo na trening. Ne znam koliko će kadar dobro da se vidi. Ujebate za malo sam gledate za tore toru. Ovo je jako mi čudno... čekaj, evo. Neko, samo gledamo sad. Da, jako mi čudno što je kamera malo velika pa ti pokriva deo lice kad ti snimaš ovo pogledalo. Ovo mi se treba da uradim. Ovaj, i sveći ću. Uglavnom, krenuli smo na taksi i idemo da treniramo. Ćao ljudi, evo stigli smo u teretanu, naravno sve sa transporterom. Idemo na trening koji će trajati pa sat vremena, onda idemo da jedemo. Daj Bože. Idemo u Bloom, tamo ćemo sad idemo prvi put i ja sam vidjela baš na Instagramu da dosta ljudi to jede tamo. To je njena ideja, ja nisam čuo za restoran. I tamo uglavnom možete jedete kao doručak i neko kao jelo između doručka i ručka. Tako da ćemo. A možda da, imaju i nešto. Pa na Instagramu piše breakfast and brunch. A, dobro, uglavnom krećemo u teretanu, vidimo se unutra na treningu. E, ljudi, upravo smo počeli trening, Isidora, to jest, poradili smo već dve vežbe, Isidora sad radi kickbacks,
A ja sam odradio čučnjeve i pumpa je već dobra. Evo Isidora je počela vežbu. Inače, stavljamo i dole tek kao podest da bi mogla bolje da izoluje gluteus. I radi 5 serija po 21 ponavljanje, to je neki program koji se zove FST7. Ja sam malo tu neku svoju varijaciju izmislio. Ideja je da se što više krvi ubaci u sam mišić. Tako da to ćemo sada da uradimo trening, nećemo mnogo da snimamo trening, možda snimamo njene trbušnjake na kraju, pošto je to, da kažem, bilo traženo. Generalno čuvam kameru, to jest čuvam bateriju, evo vidite ovde malo ima problema sa svetlom. Automatske su... ja se izvinjam, upravo sam završio seriju, pa mi malo dah hvali. Znači, automatske su podešavanja, pa vam sam odlučuje koliko će svetlosti da pusti. Vidite, kad priđem malo na ovu stranu, čini mi se da malo puca slika, vidjet ću kako će to izgledati na kompjuteru. Uglavnom, završit ćemo trening, snimit ćemo njene trbušnjake, najvjerovatnije to će biti klip na YouTube-u posebno, odvojeno od ovoga. I onda idemo u taj Bloom, pa se vidimo tamo u tom restoranu da vidimo šta ima zanimljivo za jelo. I ćao ljudi, evo mi smo završili trening. Ova kamera koju smo sad uzeli je meni preteška i bukvalno me boli ruka dok je držim. Iako se bojim da mi ne ispadne, evo Miloš ovde crkuje. Inače, obe nismo doručkovali, radili smo fasting. Ne preporučujemo da ovo radite ukoliko niste sigurni da možete da radite trening na prazan stomak. On i ja smo ovo radili milion puta, evo on kao trener može da vam kaže nešto više. Definitivno ljudima koji to ne rade često može da pozove toku treninga, tako da nemam potrebe ako ste početnik. A ja se danas punim sa hidratima, tako sam namerno još napravio veći deficit. Čekaj malo da se kadriram lepše. Ja se izvinjavam. Tako da sad ću da jedem picu. Ja ću da jedem nešto lean, verovatno. A ona će da jede neki protein i sad smo krenuli ka tom Bloom restoranu, pa ćemo da se javimo kad stignemo u restoran. Vidimo se onda u restoranu. Ćao! Evo, upravo smo stigli ispred restorana Dorian Gray. Sešćemo unutra, brate, ako radi klima. Šta je na meniju? Šta kažeš? Ne radi. Ne radi klima? Pa ajmo napolje. Napolje, ajde. Evo ovako, upravo nam je stiglo jelo, pa smo htjeli da vam pokažem šta smo to poručili. Sada ću vam pokažem prvo svoje. Znači, ja sam ovdje uzeo neki biftek sa pečurkama i punjenje kozim sirom. Da. Šopska salata, a Isidora, šta si ti uzela? Ovo su neki pileći medaljoni sa kao pesto sosom. Imamo mozzarella, mislite ovo neka kao prašuta. U principu je lean, ako ne računamo ove krompire. To ćemo danas da jedemo za ručak, pa kad pojedemo ovo, idemo kao što smo rekli da pokupimo mačku. Zdravo, ko je stigao kući? Ko je stigao kući, javi se publici. Evo, upravo smo se vratili nazad. Ovo je mali gospodin. Inače, i dalje malo uplašen. Sad je uzeo da istražuje. Ajde, hoćeš da ručaš? Dođi. Pogledajte. Gde ćeš? Tako. Dođi. Ovo je Britanac. Britanska kakodlaka. I... dođi. On je inače bele boje. Što inače nije, da kažem, čest slučaj sa ovom vrstom. Tako da to je to za današnji video. Snimat ćemo ga još. Eto, htjeli smo da snimimo kako to izgleda. Moramo da ga pustimo malo da se privikne, pa se vidimo u sledećem videoklipu. Dođi! Ljudi, mi vas pozdravljamo.